Pozdrav ljudi, idemo u još jedan video, evo direktno sa terena, izgradnja padel terena, montaža za slačionice i moguću kafeteriju, ajmo da vidimo kako izgleda to. Ono što sam sad saznao od ljudi koji rade u Beogradu na vodi, u galeriji, u planu su dve poslovne zgrade koje bi trebalo da smanje buku sa gazele. Znači, na ovom ovde placu dolaze Nota i Rima, kao jedna poslovna zgrada koja će biti namenjena samo za izdavanje kancelarija. Znači, pričamo sa desne strane gazele, evo su te dve poslovne zgrade, evo i pijaca, čisto da imate orijentir gde se nalazimo, a sad imamo na levi deo. Ovaj levi deo ovde, to vam je Nota i Rima, a ova bela zgrada, ona je namenjena poslovnom prostoru i izdavanju. A na ovom delu vidimo sve tri, znači levo i sa desne strane još dve. Idemo dalje da vidimo šta se dešava na terenu. Dešava, vidim da se kod vodotornja imaju neke nove promene, pa da vidimo. Stigle su neke mašine, da vidimo šta se dešava. Evo, padel teren, jedan ograđen. Pitali ste šta je padel, pa to je isto kao tenis, samo što su drugačiji reketi i teren je ograđen u staklu. Dobro, sam snimio na Kalemegdanu, pa ću vam pokazati ovaj sad kako to izgleda. Evo ga padel na Kalemegdanu, ovako bi trebao da izgleda i u Beogradu na vodi, otprilike padel teren. Dosta vas je pitalo kako se igra padel, evo ovde. Evo, bit će, koliko vidim, četiri padel terena. Ovoj montažni objekti će se brzo montirati. Kao što sam rekao malo pre, znači, to je vratni deo za padel terene, gde će se izemljivati tereni, slačionica i kafeterija. Aj sad da vidimo. Ovde desno dolazi moderna pijaca. I naravno u planu je linijski park koji ide od starog železničkog mosta do Teslinog kvarta. Znači, Teslin kvart sam pominjao već u prošlim videima. On je kod Jugošpeda, znači bit će muzej Nikole Tesla i bit će ovde četiri nove zgrade. Za sad su poznate samo vizija BV Nova i hotel s četiri zvezdice, zgrada koja gleda otprilike ka nama, nije još uvek poznata, ali bit će poznata uskoro, tako mi je čovjek rekao, kad sam sad bio. Idemo polako, vodotornje, evo tamo je stigla mašina, vidimo šta se dešava tamo. Evo, ja pretpostavljam da je ovde sad, da sad počinje ovaj bušenje rupa za pobijanje stubova, kako bi se izgradila pasarela koja će spojiti vodotoranj sa ložionicom. I rekli smo i u prošlom videu da je ovaj projekat vodotornja vredan 15 miliona evra. Tu su mašine. Radovi su krenuli. Bukvalno sam bio pre 2-3 dana i nije bilo ništa doga. Pogledajte sad kolika je mehanizacija došla ovaj da se radovi nastave. Sad ćemo da pitamo čemu se radi, pa ću da vam prenesem šta sam saznao od ljudi koji se razumeju bolje nego ja, iskreno. Radi se ljudi, nema zajebancije, ovi ljudi ovde su neumorni, a ima na 38 stepeni, svaka čast za radnike. Evo, raspitao sam se malo i ova firma što je tu, hidrooprema, znači ona će da uradi samo taj donji temelj, da postavi ove koševe, da ih napuni betonom i to je nosač, to je pod zemljom sve i posle se pobiju stubovi, pravi se pasarela, otprilike koja ide negde odavde preko ulice i dolazi tamo gde je onaj ugao stuba. Ajde se vidite kako to izgleda ovaj. Iskreno, ovi radnici su baš ljubazni, ovo će lepo da objasne, a bolje da ja pitam nego da pametujem, iskreno nisam baš iz ove branše, ali eto, na ovo je nešto da se naučiš, ali ne. Ajde, to smo opišali da vidimo ovde šta ima novo. Znači, vatrogasna stanica je završena.
A evo nas ispred kule Beograda na vodi, da vidimo kako stoje stvari ovde. Pogledamo šta se novo dešava. Ovo smo već videli da je postavljen St. Regis, fontana napunjena vodom, to sam vidio iz drona. Sad vamo se planira postavljena natisa, to sam vidio iz drona Belgrade Waterfront. Slova su tamo negde i čekaju vrata, da će da ih podignu. Generalno ovde mnogo ništa više nema, ajmo dalje. Aria i Terra, BV Residence, deo i premium zgrada jedna sa najavom da će imati i baze na vrhu Victoria, prvi red do reke. Da vidimo kako to izgleda na slikama. Evo ga bazen. A evo i Viktorija. I novi most. Radi se. 27 ljudi već. Čekanja. Ovaj deo mi se ovde sviđa. Kako je ograđen zelenilom, ako bi svi trebali da budu. Da bude što manje betona, što više zelenila, znači između Simfonije 1 i 2. Evo kako je parkić urađen. U zelenili i živoj ogradi. Ovako bi svi parkovi trebali izgledati po Beogradu. Što više zelenila, što manje betona. Metropolitan. Svežava se Bravica. Hvala ljudi što ste pogledali video, do sledećeg, pozdrav veliki!